I naredne sedmice Milanovčani mogu uživati u bogatom kulturno-umetničkom programu. U ponedeljak u 18 časova u galeriji Doma kulture Vojislav Ilić na Rudniku biće otvorena zajednička izložba gde će svoje umeće predstaviti tri umetnice: Ana Stojanović, Snežana Pavić i Mirjana Erdovanović. U utorak, mladi autori iz Gornjeg Milanovca u okviru projekta Minijaturni bijenale putuća izložba, deo svoje postavke, crteža i slika, izložit će u Narodnoj biblioteci u Ćićevcu. U velikoj sali Kulturnog centra u sredu 16. novembra sa početkom u 11 časova, najmlađi će moći da uživaju u pozorišnoj predstavi Zaljubljene cipele u izvođenju Lutka Sene, Pepino iz Niša, rekao nam je direktor Kulturnog centra Dragan Arsić i dodao. U četvrtak u holu Doma kulture će gostovati izložba Radost Evrope koju organizuje Dečji kulturni centar iz Beograda, znači sa njima imamo odličnu saradnju, tako da u 19 časova će biti otvaranje te izložbe i već je u saradnji sa školama dogovoreno da oni organizovano dođu da pogledaju jednu, da kažemo, sveobuhvatnu izložbu u tom smislu što stvarno učestvuju deca iz celog sveta. Naravno, za ljubitelje pozorišta u petak Zaboravljena je jedna odlična predstava gde vodeću ulogu igra Katarina Radivojević i ostale glumice, tako da ostalo još malo karata, potrudite se da dođete do svojih karata na vreme. Podsećamo da se karte mogu kupiti na biletarnici Kulturnog centra.